Pegor, ej, Ovo je velike. tu je Dušek. Ovo je velike. Snimi iza. Masa je tu, publika. Tu je i Šaran. I som ga izlači. Ovo je Šaran fond. A? Ovo je Šaran fond. Da, Šaran. Gregurić nama maši, maši. Maši. Vremena. Drilujem. Sad kad izađe komad, neki 15 kila. Hej, da. Ajde me smara. Kakva glava. Lud. Radi, digni šta. Kako si ti budala. A ti 4 kila. Ona je slabo uho veliki. Ma lepo, ome divljanac. Sad kad otpadne. Vidi me redao. Bravo majstore. A? Mataj koji znaš ikad, radite ribu. Malo pre o tome redao. Meni upome redao ovo. Malo pre Meni upome redao. Oho, opet onaj. To ne snimi.